Poštovana publiku Benchmarka, dobrodošli još jedan Benchcast. Moj današnji gost je Nemanja Ratković, sales leader kompanije Samsung za teritoriju Srbije i Crne Gore. Moj dobar prijatelj i čovjek sa kojim, evo, već jednu godinu dana dogovoram da bude gost naše emisije. I evo, konačno smo uspjeli da se uklopimo i on i mi, da malo popričamo, jer Nemanja Ratković je čovjek koji puno voli ono što radi, puno se razume, puno prati tehnologiju, i jedan je od retkih, da kažem, pripadnika mlađe garde, uslovno rečeno, koji je, eto da kažem, se etablirao i pronašao se u jednom takvom velikom gigantu kao što je Samsung. Nemanja, dobrodošao i jako mi je drago što si konačno se našao u Benchmark redakciji. Peco, bolje vas našao, hvala ti puno na tome što si me pozvao i jako si me lepo najavio, prosto onako baš mi prija sve što si rekao. Žao mi je što nam je trebalo godinu dana, možda i malo više od godinu dana da se uklopimo, ali evo, tu smo, sad ćemo da ispričamo šta je to novo, šta treba da zna publika i tako dalje. Dobro. Pa ti si meni onako jedan jako zanimljiv sagovornik. Kad god se negde sretnemo, vidimo, retko čujemo telefonom, uvek tu razmenimo neki bezbroj informacija i meni je jako drago da postoji čovjek, evo, tvoja titula je sales, prodaja, ali jako mi je drago da, i jedan se od retkih, koji tehnologiju prati na izuzetnom nivou. Znači, trudiš se da ostaneš u trendu, o uređima znaš sve kada razgovaramo, pre izlaska novog uređa. Znači, sve to razumeš i voliš. Da, ono kao što ti rekao i pre što smo počeli da kažem intervju, ja sam neko ko je počeo da radi za Samsung kao promoter. Znači, ja sam neko ko je prodavao uređaje direktno krajnjim korisnicima. I moram da ti kažem, nekad sam znao i više. Danas znam dosta, imam dosta nasleđenog, da kažem, znanja, pratim, update-ujem se i tako dalje. Međutim, ja lično smatram da je zaista neophodno da znaš nešto o samoj tehnologiji, da vidiš gde ide industrija, da vidiš gde se kreće tržište, kako je mogo da napraviš to bolje rezultate u svom poslu. Znači, nije realno da ti ništa ne znaš, da ne razumeš, a da može da napraviš fenomenalan rezultat. A kad kažeš i više si znao, je li ti vreme pojedu Excel tabele danas ili... Pa svašta nešto, znači biznis nije samo produkt, iako ja i dalje tvrdim da bez dobrog produkta ti ne možeš da napraviš dobar biznis, ima i drugih stvari koje su jako bitne. Na moje trenutnoj poziciji meni je dosta bitno da držam i relaciju sa kupcima, sa činiocima industrije kao što je Benchmark i tako dalje. Ja sam neko ko mora da bude konstantno komunikaciju. Da, naravno, Samsung kao globalna korporacija ima gomilu operativnog administrativnog posla. To jede vreme i jede energiju. Ali dobro, to je normalno. Ali dobro, nisi ti, evo ja gledam i recimo posljednji par eventova, ti si bio taj čovjek koji govori o novom uređaju, niste angažovali nekog voditelja koji bi sad pričao sa papira, izdeklamovao neke specifikacije, novi telefon posjeduje, ne, to si bio ti i lepo si to izneo. Hvala, da, pravo da ti kažem, ne znam šta se desilo, promenilo kod nas, uglavnom bio je prvi neki event na kome su mi dali priliku, vidjeli, vidi, ovaj mali to zna, ajde, nastavi to da radiš, i eto, to sad negde postade normalno. E, ajde, ovo rekao si, počeo si od početka, znači, verovatno mlade ljude zanima kako se dolazi do posla u nekom Samsungu, u nekoj drugoj korporaciji, nema tu nikakvih veza, jednostavno čovjek mora sebe da predstavi u najboljem izdanju, da to neko vidi, njegov napredak, da prati, da mu ukaže šansu, a na tebi je posao da iskoristiš. Eto, ajde da ispričamo koliko je to godina trebalo od tvog početka. Eto, meni je sjajno kad neko kaže ja sam počeo od početka, kao promotor. I ja sam s 15 godina izvadio ličnu kartu da bi mogao da radim preko omladinske. Jer sam morao se boriti za sebe, ali tako? Da, ja sam radio kao student preko studentske organizacije, što ti kažeš preko omladinske, to se tako zvalo, zove i sad. Radio za marketičku agenciju, tad je Samsung, da kažemo, formio predstavništvo u Beogradu. I igrom slučaja je taj neki deo projekta promotera, predstavnika, da kažeš, brand ambasadora na terenu, kao neki posrednik dobila ta lokalna marketička agencija, gde su, ajde da kažem, birali, šta znam koliko je se bilo, 80, 90
promotera je tad bilo, da kažem, brand ambasadora. Ovo, ja se sjećam, nas je bilo 300 i nešto na razgovorima. To je bio on prvi krug razgovora, nas troje sedimo ispred Koreanca. I, ovaj, ali bukvalno kao ti pitanje, taj prvi, da kažeš, filter se uradio. I, ovaj, moram ti kažem, bila jako teška odluka da počnem da radim kao promoter. Ja sam za agenciju radio onak više vrsta superiorskog posla, koja je bolje plaćena, manje se radi radnih dana, ovaj, po terenu si, radiš za različite brandove, možda vidiš šta ko radi na koji način. Ovaj, međutim, ja sam negde bio svestan da to nije dugoročno, da ti ne možeš da radiš kao mladinac ovaj, ceo svoj životni vek. Prijavio sam se i pokušao sam bukvalno da radim kao promoter ovaj, u radnji. Nisam znao ništa šta da očekujem. Tad su mi delovali ljudi koji su trenutno na mom mestu kao da su neki, ne znam, zemaljci koji nešto mnogo znaju, koji nešto mnogo razumeju. Ove, i mic po mic to onako, znaš, ako si dobar, ako si istrajan, bilo je tu situacija gde se ja te odustanem, ono, kao ljudi, ovo nema smisla, ti tamo radiš, ne znam, 2 godine si tu, niko te ne vidi, niko te ne čuje, ti si 1 od 100, treba se namestiti kockice, da imaš sreće, da budeš vredan, da budeš radan, da budeš uporan, da budeš sposoban i dođi. Iskreno ti kažem, ne znam nikog ko je stvarno bio dobar, zalagao se, trudio se da mu se nešto nije namestio razvojni put. Ne znam nikog. Tako. Iz te ekipe, ovdje kažem, ovaj, nekih ljudi s kojima sam danas u kontaktu, svi su, kako kažem, dosta dobri u svojim karijerama. Znaš, neko je otišao, postao u marketinšku agenciju, postao direktor, neko otišao, ali generalno su se svi ovaj, negde, našli su svoje. Ovaj, a koliko je godina traja tvoj put od promotera do ove pozicije na kojoj si? Pa ovako vidi, ja sam na obuku, da kažeš, za promotera otišao januar 2013. Na poziciju heda sam došao, to je bio avgust 2020. Znači, 7 i po godina. I to si se vratio u Samsung po pozivu? Da. Ja sam ovaj Samsung dete koje je bilo tu, ovaj, imalo ta razmin put promotera. Osamostavilo se posle? Da, osamostavilo se. Ovaj, pokušalo da vidi biznis sa druge strane i ovaj, posle nekih godina i po dana pauze sam ovaj, se vratio. Pa, ima nas par povratnika, ovaj, nisam jedini, ali nema nas puno. Ali vidi, malo, nedavno sam pričao, ajde sad, da ne imenujem ljudima, to nije ovaj, toliko ni poznato, imena tih ljudi znaju možda Ostoju koji dolaze od Vladu Ostojića. Ti si jedini od tih nekih mladih lavova, da kažemo, koji je isplivao. Kad pogledaš od sve druge kancelarije, drugih vendora, sve su to ljudi koji su jako dugo. Ti si jedino sveže lice. Ti možda eto Dule iz Realmija, da kažem da ste, mada i Dule u industriji dugo. Dule sam, mislim, radio kod nas u Samsungu, jest. Radio Consumer Deo, naš dugo je, on je baš dugo u industriji. Ne, on jeste u IT-u, još iz vremena MSI. Samo je u prelaskom ovaj, u Realme došao u ovaj deo. Kako tumačiš to da, mislim, ima tu momaka, ovaj, pogotovo iz nekih distributorskih kuća, roaminga, na primjer, i svega ostalog. Niko se tu sad nešto nije ovaj, vinuo u neke visine da Pa gledaj, ja smatram sam vrlo kompetentan, ti pričam kako izgleda biznis kod vendora, kako izgleda biznis kod distributera. Iskusio si obe. Radio sam i na jednoj i na drugoj strani. Biznis je prilično drugačiji. Uh-huh. Ovaj, ono šta ti treba da uradiš kod vendora, ti kad si kod vendora, ti treba da planiraš mnogo dugoročnije, da predvidiš i šta će dešavati na tržištu i tako dalje. Kad si u poziciji distributera, ti si negde pritisnuta, da kažem, ograničenim finansijskim sredstvima, obrtom zaliha, kolika mogućnosti naplate kupaca, tako, s tim nekim stvarima. Ove, ima fenomenalnih momaka, da, kako da ti kažem, u ovoj industriji, ali ove, ako, moje lično mišljenje je da nisu, možda će zvučati glupo, ali nisu svi spremni ni da se žrtvuju. Slažem se. Znaš, nisu svi spremni. Mene sada pitaš da li se vratio nazad, ne znam. Evo, veruj mi, ne znam. To je bilo jako puno stresa, jako puno neprospavanih noći i dana. Ja sam 2017-18 radio, ne znam, 15-16 sati dnevno. Mnogo stvari nisam znao i onda sam preko dana morao da završim neki operativni deo da bi mogao da ovaj, uhvatam korak sa ovim ljudima koji su po 10 godina industrije. I vidi, minuli rad, iskustvo nosi jako veliku težinu u našem poslu. Apsolutno. Znaš, ne možeš ti sad, ja sam došao, pa tu su neki momci po 15 godina industrije. Pa sad kad došao sam ja, pa sad ja nešto znam bolje od njega.
Pa zna on sve to, samo postoji razlog zašto se to nije desilo, zašto se to nije napravilo i tako dalje. Slažem se, nisam ja tema, ti si tema ovog razgovora, ali iz svog iskustva, to isto mogu da kažem, ja pre 15 godina ili pre 10 godina nisam isti kao danas, mnogo danas trezvenio, nekim stvarima razmišljam, nekada dođem do cilja laganijim putem nego nekada. Zaista su potrebne godine da čovjek stasa, da spozna neke stvari kako treba raditi, a nekada smo bilo je na oruk, a to nikako nije htjelo da prođe, znaš. Vidi, imaš još jedan moment, a to je, ja sad kad kažeš kao kad si bio mlađi, ja sad imam, znači 38 godina, ove godine napunim, sjećam se sebe kad si imao 30 godina. Pa ništa, ja nisam bio pametniji, sad sam samo iskusniji. Tako je. Znaš, i definitivno sa 30 godina ne bi mogao da obavljam ovaj posao, čak i da sam imao iskustvo. Imaš malo temperamenta, imaš malo drugačije tolerancije prema određenim stvarima, prosto moraš da sazriš. Mislim, to sad, meni je to jasno, da si mi to pričao s 30 godina, veruj mi da je potpuno bilo nejasno. Kad se provodiš ujutru i razmišljaš, čekaj, ja vodim posao jednog Samsunga, kako radite u Samsungu? Kako je voditi jedan vrlo ozbiljan biznis koji se meri u verovatno stotinama. Pa u lokalu je li stotinama? Preko 100, da. Miliona? Da. Evra? Evra. I kakav je taj osjećaj, mislim, od tebe zavisi, pa ne, ali mnogo. Da, ali evo, sad ti dok to ne spomeneš, ja uopšte nemam osjećaj da je to tako. Ne sad kao snimaš me, gledaš me, ja stvarno nemam osjećaj da je to tako. Znači, prosto imam neku ekipu ljudi s kojim radim, imam svoj tim na koji sam jako ponosan i presrećen, moram kucnem u drvo, kako smo se skupili, jedna ekipa jako zdravih ljudi. Prvo ti kažem, dan za danom, nedelja za nedeljom, mesec za mesecom i to se nekako iznese. I da si nas pitao, ne znam, pre 3 godine, da li ćemo mi da nosimo taj biznis na tom nivou, pa mi bismo ti rekli kao, pa ne može. Ali Samsung je korporacija koja živi na nedeljnom nivou. Da, postoje planovi mesečni, kvartalni, polugodišnji, godišnji, ali suštinski sve to negde razbije na tu nedelju i kad se podeli u manje korake, to proći. Znaš, bilo je jako teških perioda. Sjeti se, ne znam, imali smo COVID period, pa smo imali onaj period shortage čipova, jeli, pa ti si tad prokomentari se nikad zaboraviti, čekaj, vi izvuku ste godinu s dva telefona. Da. Znaš, a to je realnost. Da, da, da. Da, znaš, kao, imam tri modela u portfoliju, znaš, imam neki S, imam 52S i imam, to je bila A12-ica, to je ta generacija. Da, da. Izvukao smo biznis. Tako je. Znaš, sad evo da me pitaš kako, ne sećam se. Da li bi, misliš da bi, primjer radi sad to znanje koje si stekao ovim radom u Samsungu i rekao si nam, nema posla ako nemaš dobre uređaje. Da li misliš da bi mogo da snađeš i u nekoj drugoj kompaniji da te put nanese i da budeš jednako uspešan? Sigurno, sigurno. Pa ja, evo vidi, dok sam radio u roamingu, imao sam priliku da radi bi sa Huawei-ma, ajde, kažem, taj jedan deo biznisa retaila, open marketa, slobodne prodaje. Sa Duletom Tomaševićem sam počeo Realme da radim tada, možeš da ga pitaš što je bilo prvi uvoz, znaš, prvih pola miliona evra. Sećam se toga, pa kako se ne sećam. Pa smo imali sećaš se pres konferencije. Jeste, negde gore na Studentskom trgu, tako? To je bio Nine West, ja mislim, tako nešto. Tako je. Tako, mislim, ja sam radio i Hisense telefone tada za roaming, mislim, kako ti kažem, može, sve može, samo je ova stvar, tu moje lično mišljenje da je odnos između toga koliko je vendor zaista želi nešto da napravi, kogod on bio, i da li je spreman da uradi sve što je potrebno i to napravi. Evo, mi smo svedoci neka naša konkurencija, neki dođu, probaju, na pola odustanu, dođu drugi, treći, neki dođu, probaju, uspeju. Šta ih razlikuje? Pa ovi su znali šta rade, svesno su ušli u to, svesno su ušli investicije u tržište. To tako je skup biznis. Apsolutno. Ko nije spreman u ovom biznisu da uloži dovoljno, ja mislim da ne može. Ne. A vidim u prethodnim par godina i bilo je tu neki polovični strategije. Imali smo i vendore koji su dolazili i nestajali. Mislim, i to će se dešavati. Imaš i BBK u Evropi cijeli. Tako je, evo. Ajde malo to prokomentariš, ako smeš da komentariš o tome šta se dešava sad sa BBK grupacijom. Nekako nije, čini mi se da nije kako su oni nadali da će biti.
Pa gledaj, nemam, kako ti kažem, znam ono što pročitam ja po portalima i tako dalje. Oni su ušli na tržište, imali su neki patent infringement, šta već, tužbu s Nokijom, ne znam, ali ne znam detalje stvarno. I vidim da se polako povlače sa evropskog tržišta, negde su zatvorili biznise, operacije i tako dalje. Moje lično mišljenje je da nisu ušli spremni na tržište. Poslovno spremni. Pa precenili su svoju moć. Znaš, jer jedno je sad ja i ti gledamo, ne znam, evo sad ti i ja treba da odemo da, ne znam, igramo futbol, znaš, i gledamo neke klince u kraju, pa možemo peci, nemanje igramo s njima futbol. A ono mi dođemo na teren, sklone se klinci i dođu neki stariji, veći, jači, brži, bolji. Tako je. A ti se spremio da igraš sa klincima. Ja to tako nekako, znaš, evropski biznis je jako velik. Evo sad ću postavim samo, ne mogu pričati o ciframa, ali stavim recimo u neku perspektivu, ugrubo govoreći, znači cijela jadranska regija, aj kažem bivša Jugoslavija plus Albanija, što pokriva kao naše predstavništvo, naš sab, ti čini cirka 2% evropskog biznisa. Računa da je Srbija recimo, ne znam, četvrtina od toga. Ugrubo samo pričam. Znači ti sad zamisli ovako, Srbija čini nekih 0,5% evropskog biznisa. Znači, kad bi se ja pojavio nekoj konferenciji, tamo neki dođu moji iz Evrope, kaže, evo ga 0.5, znaš, desika. A ti si kao veliki, ne, ti si mali. Da, da. I veliki biznis, velike pare, ja kritam. Brzina, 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 brzina. Ne možeš, pa ti si bio svedok godinama u industriji, šta se dešavalo? Line-up 40 modela, jedan proizvođač, drugi proizvođač, 6 meseci, novi line-up, 6 meseci, novi. I došli smo sad u ovo pozicije gde smo trenutno. Da, ove godine, ja, iz moje perspektive, deluje mi nikad manji broj telefona. Obično je to bilo ovih godina prethodnih, tu negde od 65 do 75 na nivou godine testiranih uređaja. Ja ne znam, evo ovu godinu možda ćemo završiti, čini mi se, negde na 55, po nekoj mojoj trenutnoj prognozi. Znači, mnogo se manje... U ostalom, rezultati prodaje na svetskom nivou najbolje govore. A ajde malo to prokomentarišamo. Čini mi se da taj pad u Srbiji nije kao u svetu. Mislim da smo bolji i mi konačno u nečemu. Pa gle, problem je komentarisanje rezultata celog srpskog tržišta. Ti nemaš relevantan izveštaj koji može da ti pokaže tačan broj gde je tržište. Znači, mi možemo se oslanjamo neke carinske podatke, imaš neki GFK koji pokriva jako mali procent tržišta, čak nije ni ovo kao referentan, kao model. Ali ako pitaš mene, moj lični utisak kad sagledam, ne znam, tračeve, abrove, neki brojeve, ja bih rekao da je tržište stagniralo, ne bih rekao da je tržište palo što se tiče vrednosti. Što se tiče količina, definitivno je pad, to nije uopšte sporno, i desilo se pregrupisavanje vrednosti između brendova. To je definitivno nešto što se desilo. Pa da, ovo sad što sam i rekao, znači da finansijski nije pad, a da je u broju, da je u količinama to se poklapa negde sa Vladom Ostojićem, smo nedavno pričali iz Motorola, on kaže da je da tržište skuplji telefona u stvari i nije palo. Pa zavisi kako za koga i zavisi kako posmatraš tržište telefona. Recimo, po meni je potpuno okej, možda nije za korporaciju okej, ali ako sedimo ti i ja pričamo, meni je potpuno okej da podelimo tržište Android iOS. Znaš, kao prvu podelu, pa onda da vidimo ko je koliki u Androidu, ko je koliki preko celog tržišta i tako dalje. Ti imaš jednu situaciju gde mi rastemo u premium, to uopšte nije, kako ti kažem, super je, mi to hoćemo, mi to želimo. S23 serija nam je fenomenalna, S23 Ultra je fenomenalan uređaj. Nama je Ultra, pa sad ne mogu pričati tačno o brojima, ali ja sam jako srećan sa performansom prodaje S23 Ultra, znaš. Da, pa bili smo u decembru prošle godine u Zagrebu, pričali smo sa Pavlom. Slušao sam centar, da. Jesi, ali čak i ovo meni, ako se ne varam, tad rekao negde da je Ultra činila, da li 33, 37, otprilike je tu negde oko trećine prode. Ja sam negde uveren da ove godine to daleko još bolje. Više, sad je više. Ne znam sad za Hrvatsku, ne pratim stvarno ovo broje po drugim zemljama. Pavle vodi celu regiju, pa može da ti kaže preko svega. Šta je... Ali ovde u lokalu, ajde da pričamo da ima varijacije meseca, ponude i tako dalje.
ali to je negde u rangu da se količinski proda S23, S23 Ultra otprilike jednako. Pa za mene je to uspeh, za običan S23 da se proda koliko i Ultra. Iako je jeftiniji. Ako tako posmatraš, da. Međutim, jeftiniji uređaj u tom premium segmentu adresira širu populaciju i zbog same veličine i zbog cene. Da. Nije samo cena presudna. Imaš prosto ljudi koji kažu da, ovo je fenomenalan uređaj. Veliko. Velik mi je. Znaš, žena moja obožava, ona je bila Note korisnik godinama i tako dalje, ali ona kaže velik mi je, nepraktičan mi je ono sada, ona je prešla na Flip je ono otkriće, ali kažem ti ima ljudi koji prosto zbog same veličine uređaja, to im je ovaj breaking point, neće. Pa dobro, to je ovaj u pravu si, ali kad pogledaš evo i kod najvećeg konkurenta u premium segmentu, to je svakako Apple, čini mi se da u zadnjih recimo godinu dve dana da Pro znatno dominira u odnosu na običan model. Ne znam, evo, čujem tračeve, čujem da. Šta se priča, stvarno ne znam. Ono što je meni negde moje objašnjenje za sve to, mi smo svedoci jedne ekonomske situacije, slike, gde definitivno postoje neke inflatorna kretanja, rast cena na malo i tako dalje. Ne mogu da se složim da je telko industrija ispratila ovaj pomeranje cena, pre će biti da možda nisu skliznule, erodirale cene do tog nivoa koliko bi inače u prethodnom periodu, ali do rasta cena nije došlo fizički, možda u nekom trenutku pa se opet spusti pa i tako, zavisi. Odnosno, ajde ovako, skratim priču, 1000 eura pre 3 godine i 1000 eura danas nije isto, a mi dalje pričamo u premium segmentu uređajima 1000, 1200, 1400 eura i tako dalje. Moji lični subjektivni osjećaj da je ljudima danas 1000 eura za telefon postalo ono kao ok. Mislim, možda će me ih ishetovati sada gledalci, ali ono, premium segment čini moja procena, opet kažem, nemam tačno podatke celog tržišta, sigurno preko 50% ukupne vrednosti tržišta telefona je u tom nekom segmentu 600 eura plus. To je sjajan podatak. Ali ovaj, da, svaka priča vezana za finansijski moment na ovom podneblju je jako teška. Ja gledam nama kao novinarima koliko mi je teško, pokušavam da balansiram pri onome što ću reći, uvek imajući u vidu upravo tu problematiku nekome ko radi za platu koja je skromnija, sama pomisao na telefon od 1000 i po eura izaziva određene emocije negativne i onda ja zaista moram da vodim računa kako ću nešto reći, ili kad kažem povoljan telefon od 500 euro i kaže da, ali ja radim za 400. I onda sva moja priča pada u vodu. Ali vidi, ti danas imaš situaciju 1 na 54, ti si jako lepo objasnio telefon u recenziji i tako dalje, ti jako često možeš sada kod bilo koga od operatera, taj telefon je u nivou 30 eura mesečna tarifa, rata, kako god ga hoćeš predstavlja, ali on je i dalje kao neka akcija promocije, on je 30 eura mesečno. To je nešto što, kako ti kažem, jako veliki broj državljana Republike Srbije i može sebi danas da priušti. Slažem se, i da ima najnoviju tehnologiju. Ljudi zaboravljaju da, mislim da su nas u stvari te godine korone i ti neki uređaji koji su tada bili vrlo agresivni s cenama, da su u stvari stvorili lažnu sliku da će uređaj i dalje ići još niže sa cenom, da to može džabe jednog dana da bude, u stvari da će možda... Nema industrije tad. Pa, tako vidi, je. To ako se desi, takva erozija cene, računaj na ono, nema inovacije, nema razvoja, nema ničega, prosto neće biti substance dovoljno da može da se razvije dalje industrija. A to će uzrokovati jako velike probleme na raznim poljima, ne samo što se tiče telefona. Tako je. Tako je. A kaže ti meni, ajde sad se pomenuo i razvoj i kako bi okarakterisao ovu, pa i prošlu godinu po pitanju napretka uređaja, pošto eto, prisetim se, recimo kada mi dođe neki test, pa hoću da setim cene nekog uređaja od pre dve godine, pa otvorim tu recenziju, jer ja ne mogu zapamtiti sve, pa pogledam onda dizajn tog uređaja od pre dve, tri godine, kažem bre, velika je razlika danas, pa onda pogledaš procesor, velika je razlika, pa pogledaš kamere, ajde kamere, pomalo se to pomera, ali ima bre napretka. Da ne govorim o trajanju baterije, pre dve godine je ono, tipa ne znam, posle 10 sati YouTube-a bilo 30%, sad imaš 60. Kako bi ti iz perspektive Samsunga prokomentarisao i kao
Pa vidi. Kao neko ko voli tehnologiju, taj napredak. Jako prosto, neću još da ulazim u to da li neko smatra ima napretka, nema napretka, napredak je tu, da li neko želi da prihvati da je to napredak ili neće, to je sad njegova stvar, uopšte neću nikomu da objašnjava, ali recimo statistički podatak, nekada si uređaj kupio, ne znam, pre 5 godina kupio si uređaj na 2 godine koje od operatera potpisao ugovor, posle godinu i po dana si rekao, jao, kad će više da istekne ugovor da promeni dozem novi. E, danas smo svedoci jednog trenda gde ćemo jako brzo doći do nivoa da se uređaj koriste 3 godine. Mislim da je već došao toga. Nije pune 3, ali tu je. Da. I već sada vidiš trend kako određeni igrači na tržištu kažu, evo, 3. godine garancije. Znaš, zašto ti daje neko 3. godine garancije? Pa zato što je siguran, ubeđen da će taj uređaj da funkcioniše 3 godine. Jel, aj sad se vratimo u 2017. Pa uzmi neki entry segment iz tog perioda. Ili neki čak medium range. Misliš da je bilo realno da će nekoga koristiti 3 godine? Retko. A čudi me, vidiš, evo sad si mi dao ovaj hint jedan. Kako to nisu operateri videli, pa recimo taj ugovor ponudili na 36 meseci, a da ti ta rata bude niža? Pa vidi, sigurno je to si imao već, nije to ništa novo, ti si imao pre više godina ovaj, i na 3 godine ugovor na obavezu, međutim to je bio period jeftinog novca. Da, znači da, kad si imao rast globalno privrede, imao si negativne kamatne stope, to potpuno ok da ja financiram 3 godine prodaju. Danas smo mi svedoci da je novac nikad skuplji nego u poslednjih 15 godina, jeli? Tako je. Pa vidi, znaš, jako je skupo ovaj, financirati prodaju na 3 godine. Ne samo što je skupo, pitanje ukupnog financijskog kapaciteta, da li ti možeš da imaš te pare da ga isfinansiraš. Tako je. Znaš, imaš, ne znam, treba prodaš ove godine 400.000 uređaja, puta 300 eura, 120 miliona, pa 3 godine, 360 miliona eura neko treba... Da vrti, a pare skupe. Tako. Da, ovaj, a vidiš, to recimo, krajnji korisnik, prvo nije upućen, ne prati taj segment, zašto neko recimo kada naruči, izađe novi Samsung, koliko para treba distributer da investira, da uveze tu količinu, to je, te pare koštaju, i te kako, što kažeš na mesečnom nivou kamata je daleko u odnosu na ono što je bilo pre dve godine. Ali lako se izračuna, nije to sad kao, mislim, ukucaš, imaš ono internet kalkulator na Google-u i kažeš, hoću 1 milion eura, 12 meseci, koliko, šta je neka kamatna stopa, i ako ne znaš da čuvaš na kalkulatoru, imaš ono... Tako je, to je nekada bilo 3%, sad je vjerojatno 10%. Pa ne znam, to zavisi od firme do firme, koliko ukupna izloženost, koliko je, ali ajde kažem da recimo ne ide ispod, ja mislim, 6-7 da. U današnjim uslovima. Kapiram da je bliže 8-10. Ajde, se vratimo malo na ponudu Samsunga ove godine. S23 serija je zaista bila onako i dalje je dominantna u Android svetu. I čini mi se, to sam komentarisao u recenzijama nekih drugih flagship uređaja, drugih proizvođača. Dok je bilo samo Samsung i Apple, svi su kukali zašto, ne znam, Motorola nema, zašto Honor nema, zašto nema ovaj ili onaj flagship uređaj. Kada su ponudili ono što oni mogu u ovom momentu, čak i oni koji su, da kažemo, bili protiv Samsunga ili Apple-a, sad kažu, a ja ću dam pare za Samsung, znaš. Kako to tumačeš? Pa gledaj, naš narod ima izreku za to, 10 po tuđem, naš, nije ništa, naš, ne boli me. Premium segment košta, ne samo u smislu koliko ga platiš na kraju, nego košta uopšte da budeš u toj igri. Znači, kao i kada noviraš stan kod kuće. Hoću da okrećem u belo, to je jedna cena. Hoću da okrećem u boju, pa malo skuplje. Hoću neki raz, to je to. Hoću neku dizajnersku tapetu, ali to nisu razlike 10%, 20%, to je razlika puta 1,5, puta 2, puta 3, puta 5. Dakle. Tako isto i sa čipovima. Hoćeš nešto posljednje tehnologija, prvo, da li možeš da ga napraviš? Znači, nije samo da ga kupiš. Dobro, a kada, ajde da S-serija tu gde jeste već godinama, a već godinama je tu i serija foldable telefona, i flip i fold. I ove godine smo bili u Seulu na predstavljanju novih telefona, čini mi se da je ove godine flip u znatno većem fokusu Samsunga bio i po onim billboardima u Seulu i na samoj prezentaciji. Neko mi se čini da je ove godine fold
doneo znatno manji napredak i da je bio u zapečku cele priče. E što cijelo meni taj deo, da, komunikacijski definitivno tako ispalo, mi nijednog trenutka nismo dobili guide, ono kao da, idemo samo na flip, zapostavite fold, to nikad nijednog trenutka nije bila opcija. Međutim, ovaj, ne slažem se da Fold 5 nije napredak, znači funkcionalnost samog uređaja, ok, da, više je softverska, da kažem ono što je napređenje, da, imaš i na četvorci, sad ćeš dobiti taj softver, ali kako bih ti rekao, velika su pomeranja, jel foldable uređaj, bilo koji, da li je flip, da li je fold, bez adekvatnog softvera je, tako je. Besmislena stvar potpuno. Sama činjenica da je šarka promenjena i na foldu i na flipu i da ti sada kad spustiš fold na sto, on je onako, kako kažem, ravanje u ruci, taj grip kad uhvatiš telefon, dosta je subjektno osjećaj da je tanji uređaj, znači već pričamo sada o nečemu što je ono, u blizini toga da uzmeš, ne znam, S23 Ultra, neki cover, da je to debljina. Pa još nije, konkurencija jeste, evo Honor je sad napravio znatno, ajde sada recimo to su 3,5 mm razlike u debljini. To je možda nešto što smo ove godine, Samsung se jeste pomerio sa Foldom 5 u odnosu na Fold 4, ali dalje recimo evo sad smo imali priliku, bili smo na prezentaciji ili u Berlinu, evo i taj uređaj sad ovde. To je 9,9 mm, ultra je tu nekdo oko 9. Znači, to je onaj moment u kome se otvara po meni prostor da kažem, aha, više taj telefon nije debeo, ja nosim telefon u zadnjem džepu. Koji god da je, nosio sam i Fold u zadnjem džepu. Problem meni pre dve godine, dokad sam ga koristio, je bio debeo je telefon, baterija nije kao kod standardnog telefona. Vidi, od četvrte generacije, tebi je prednji ekran na Foldu potpuno upotrebljiv. Potpuno upotrebljiv. Znači ja dok sam koristio Fold 4, retko sam otklapao telefon, osim uveče kad sednem u fotelju, legnem na krevet, tad otvorim ili ne znam, hoću nešto baš da pogledam, otvorim i tad mi znači. Ali što se toga tiče, prednji ekran ti je potpuno upotrebljiv. Što je prednji ekran postao upotrebljiviji, ono, battery consumption je sve manji. Naravno, mislim, kad on je, da. Naš površina ekrana sama je kao tablet. Mi smo kao kompanija definitivno otišli u smeru funkcionalnosti koje nudimo u tom foldable svetu. Ne samo funkcionalnosti, nego i kao koliko je reliable device, koliko možeš puta da ga savijaš, otklopiš i tako dalje. Video si, ne znam si gledao ovo što su radili, ono mi je bilo super. Mađarska, gde je bilo? Pa ne, ja ne znam šta su radili, ali ono, znam da to je trebalo, ne znam, danima i ono kao uđe se nema. Stotine hiljada puta su ga zvorili. Filip je preklopljen 430 i nešto hiljada puta u live-u zabeleženo svaki preklop i to nije robot, nego je ruka, što je super stvar. Tako da, ja negde smatram da smo mi napravili odličnu stvar. Kvalitet samih uređaja je, stojimo iza toga, znači ako smo rekli da je to 200.000 preklopa, možda i bude samo više. Da bi foldable uređaji bili budućnost, oni moraju da imaju softver koji će da ih prati. To je možda i teže nego napraviti samo preklop. A što se tiče debljine, folda i koncepta, sve je trade-off. Recimo, meni dođu, kažu kupci, partneri, kažu, pa vi imate i dalje ovaj kris. Na pola ekrana, znaš, gde se preklopa, okej, manje je vidljiva, ali dalje postoji. Ja pitam moje, kao, pa, ono, kao, moguće da mi, pa, kao, možemo, ali onda nema više IP ratinga. Da. I sad, je li imam kris, na koji se posle jednog dana korišnja navikneš? Navikneš, da, ne vidiš. Ili gubim IP rating. Da. Ja sad, ljudima IP rating, ono, otpor na pršinu, na vodu, rezistentan, izvini, nije samo to, uređaj koji ti je sertifikovan da ima rezistivnost na prašinu, će ti imati duži vek trajanja. Da. A kako, šta se dešava, moram da kažem, to smo videli u prethodnim godinima, bukvalno da ne znam nikoga ko imao Fold, da nije barem jedan put išao do menja ekran. Bilo je, čak i bilo, da je jako puno ljudi imalo problema sa odlepljivanjem ekrana unutrašnjeg, pogotovo onim prvim varijantom. To je folija. To nije ekran, to je zaštitna folija. Pa vidi, koji god telefon da uzmeš, fabrička folija, jel ti je zameniš posle nekog vremena? Jo ne. I drži ti dve godine folija na... Pa evo, ti sad nemaš folije neka, imaš. Evo, ali ovo ti je aftermath, ovo si stavio nešto ti. Tako je, stavili sam ovi u Berlinu Mobile Outfitters, otišao sam se pozdravim kao daj ti uradimo novu foliju, ajde.
folija je, da kažem, zamenski deo koji prosto se menja. Ima li otprilike, ne znam, godinu dana, promeniš foliju, staviš drugu i radiš. Pri tom uređaj je funkcionalno i kad se skine folija, samo prosto bi zaštitio ekran tebi, prosto da bi podlegao, da bi garancija važila. Šta kaže analiza? Zašto? Da li je budućnost ta vrsta uređaja? Pošto ja, mi, ovde u redakciji, mi smo novinari i mi se radujemo novoj tehnologiji. Svakoj novoj tehnologiji, to je promena u našem izveštavanju, promena u našem razmišljanju. Ne kažem da su sve ideje ovog sveta prave, ali ja, barem u ovim našim uslovima, da li zato što ti uređaji toliko skupi? Mi imamo jednu dozu, ne znam kako da to... Rezervisanosti. Pa ne rezervisanosti, čak bih rekao otvorenog hejta. Kao, šta će mi ovo? Ja to nikad ne bih kupio. A opet, ja pokušavam, eto... Imaš tu svega. Imaš i varijantu, ne znam, ja sam bio svedok, ono, stojim u radnji, sad niko ne zna ko sam, šta sam i tako dalje. I dolaziš da kupi flip. Ovaj prodavac kaže, jo, pa jeste sigurni, pa, znaš, ja kažem, pa dobro, okej, neko nema se, ali to je moj zadatak, to je moj izazov, ono šta ja treba, kako da objasnim ja i našim prodavcima i partnerskim mrežama da je to ono, full functioning reliable device, što i jeste na kraju dana. Moje mišljenje je tu, da li je to budućnost ili nije, definitivno jeste. U kom obliku će to dalje poprimiti ili neće, to ćemo da vidimo u narednih recimo 3 do 5 godina, ali kao i za sve potrebno ti je određena baza korisnika. Znači mi sad pričamo da je to u desetinama hiljada po zemljama u regiji, to je malo da bi donelo kako se zove, promenu na načinu mišljenja. Pa moja supruga nosi flip i dan danas joj se dešava kao, a šta ti je to? A da li imaš osjećaj da se neko podele karte, da su žene za flip, a muškarci za fold? Imam osjećaj i, kako bih ti rekao, s jedne strane razumem, s druge strane ne razumem. Meni je, recimo, fold mi je strava uređaj, ali obzirom da nosim dva telefona, jako mi je problematično da nosim, ne znam, i flip i fold, ako me razumeš. Da bome. Znaš, prosto dva prekopljena telefona nije mi ono najbolje rešenje, ali kombinacija flipa i ne znam, S23 Ultra mi je fenomenalno rešenje. To mi baš onako prija, znaš. A šta bi bilo po tebi kada bi Apple ušao na tržište sa foldable telefonima? Da li misliš da bi se ta slika i percepcija korisnika o... Preskočio bi odgovor na to pitanje, iako imamo mišljenje šta bi se tu desilo. Pa ne, mi smo kompanija koja se, bavi razvojem. Dobro. I to prilično ozbiljnim razvojem hardvera. Mi smo kompanija koja je počela tu kategoriju foldable-a dok ono drugi nisu razmišljali da zagaze uopšte u taj svet. Da li ima izazova? Ima. Da li ih je bilo? Bilo ih je. Ali ono, kako ti kažem, treba da budeš neko ko je spreman da istrpi prvu generaciju, drugu generaciju, treću generaciju, četvrtu generaciju. Da dođemo do 5. Pa sam, šta si rekao ti sam za Flip 5? Da. U recenziji. Nisam ja, Marko je. Dobro, izvini. Šta ste vi kao kanal rekli za Flip 5? Da, je vreme da se razmišlja o prelasku. A nisi jedini koji radi recenzije koji je to rekao. Većina globalnih su rekli, a šta, ishitovali ono, dobili uređaj na testiranje, rekli, a, izvinjam se, pa ipak je ovo. Pa vidi, ja kada vidim kod nekoga taj format telefona i kad vidim kako malo, pa možda bi ja mogao, ali ja verovatno još uvijek imam problem da volim da imam najbolji, najjači telefon po svim parametrima i onda mene to negde ne zadovoljava, a opet znamo kolika bi, da je nemoguće u telefon tog formata smestiti ovakav sistem kamera, onda već tu dolazimo do neke druge priče, ali mi je apsolutno, meni je drago što se pojavilo nešto novo i drugačije. Pa jeste, ali kako bi ti rekao, ti sa flipom, koliko god da je, ne znam, sada, statistički plagobite, imamo ono u materijalima, ali uvek zaborav, ali jako veliki broj korisnika kameru na telefonu koriste za selfie. Tako, selfie kamera je nešto što je, ne znam, pa ako druže s neki telefonom, možeš da slikaš savršen u flexi modu, da ti sad kažeš, aha, dobro, sad ću ja da ga okrenem ovako, sad ćemo mi da se slikamo, da itd. Pa to ne možeš sa standardnim telefonom. Tako je. Moramo tražiš neki ugao, podmetni šolju, daj flašu, daj kriglu i tako dalje. Tako je.
Tako da, ovaj, zavisi zašta. Ako si ti sad profesionalni fotograf, pa imaš fotoaparat, vidi. I dalje. Koliko god da ste dobre kamere, telefon. A ako ti je ovaj, sa društvom, ne, to hoćeš nešto, pa to je u ne znam kom procentu, ali jako je veliko učešće korišćenja ovaj, selfie kamere. Godina za godinom, da li je stalni napredak u prvoj upravati komada telefona sa svitljivim ekranom? Pa, gledaj, jeste, svake godine. Ove, ono što je jako zanimljivo i taj broj korisnika raste, raste ta baza. Znači, ako ti je prodao, ne znam, 10.000 uređaja, ne znam, njih 7-8.000 je nastavilo sledeće godine da koristi. Pa ti si prodao 12.000 uređaja, mislim, imaš baš karikiram brojeve, pa imaš tih 7-8 starih i došlo ti je 10 iz novih, pa je došlo do 17-18. Znači, ta baza raste. Nama je taj segment uređaja jako bitan. Ovaj, zato što negde se pokazalo da oni kome se svidi, kome je taj form faktor on fenomenalan, recimo fold useri, oni ostaju, oni su naši lojalni korisnici, oni su se navikli da koriste to i prosto njima je nezamislivo da sad koriste nešto treće. Ne mogu se vratiti na 23 Ultra, prosto ono, fold i to je to. Stvarno? Ja ih znam dosta, da. Pa vidi, da nije uprkos tom negodovanju lokalnih, ovaj, većine lokalnih korisnika telefona, evidentno je da i drugi, uslovno rečeno, i manji proizvođači pokušavaju polako, izokola. A što bi ako to nije... Tako je. Znači imamo, evo videli smo u Barceloni bio je Oppo, pa je Google izbacio svoj telefon tog formata. Motorola je tu već godinama, evo ga i Honor ove godine se aktivno uključio. U momentu kada bude Huawei. Huawei, dobro, ali Huawei godinama već tu, ali evo u momentu kada bude publika gledala ovaj naš podcast, ja ću biti na nekom drugom mestu i prisustvoću još jednoj promociji takve vrste ovaj iste telefon. Vrste tako telefon. Što znači da neko ne bi radio to ukoliko to ne veruje, a nemoguće da tolike kompanije baš sve odreda greše. Vi ste, kažem, tu u jednoj prednosti, a ste lideri u tome i firma koja je prodala, pa verovatno preko 90% telefona. Ne znam podatak, stvarno, ali jako puno. Verovatno, da. Ali ovaj, imate nekog iskustva, pogotovo na planu softvera. Znači, kada se otvori taj... Da je to najizazovniji deo. Pa verujem. Aj, malo pričamo o softveru. Mislim, ja volim to, ja se i ne libim da kažem da je meni, kao korisniku Samsunga dugogodišnjem, imao sam ja izlete u različite tabore. Probao sam ja i ovo i ono, da eto, dopadne mi se neki telefon, znači dođe telefon, da u što je dobar, pa ga koristim neko vreme. Pa vidi, nema ovo. Pa vidi, evo sad, ja sam sebe naterao, po enti put, mislim da je sedmi put, u oktobru mesecu kupio sam od svog novca, kupio sam iPhone 14 Pro Max, koristio ga 5-6 meseci, ima dobri stvari, manje dobri stvari, pa i neki problematika o kojima ajde ja neću. Onog momenta, kada je ovaj telefon došao u moje ruke, ali to zaista sad mene je sunce ogrejalo. Ja sam se, znači, ponovo bio svoj na svom. Razumeš, to je ono što ja očekujem u telefona. Nije to sad ni, neću evo, da ne cenim ko je bolji u ovome, u onome. Jednostavno, to je nešto gde ja imam full mogućnosti koje su meni potrebne na raspolaganju, u svakom smislu. Slažem se. Prosto fundamentalna razlika u razmišljenju Android usera i ostalih. Android je od samog starta, ja sam neko ko je ovaj kao ono baš klinac, ono prvi Android telefon bio HTC. Ovaj tada, ovaj ja sam prosto bio fasciniran. Ja ne mogu da ti objasnim, ono imao sam neke Nokia pre toga, ne znam. I onda kao dolazi neki Android i sad kao vidi može ovako onako. Meni je to bilo fenomenalno. Jesu to bili sami početci, ali sama moj ugao posmatranja, Android je nešto što je trebalo da ti da mogućnost da ti izraziš sebe, da ti napraviš, namestiš tvoj telefon da izgleda kako ti želiš. Da. Filozofija drugog je, ne, ti ne treba da razmišljaš. Mi smo tu. Mi smo tu da ti kažemo šta tu treba, kako tu treba. Okej, i jedan i drugi pristup imaju svoje i prednosti i manje. Ako je nešto dovoljno otvoreno, teško ga je kontrolisati. Ako je nešto dovoljno zatvoreno, onda nema nadogradnje neke sa strane, nema ovoga, nema ovoga, onoga, i kako ti kažem, ali je stabilnost tu. Sad, smatram da je Android jako evoluirao od tih, kako ti kažem,
od tih početaka. To nema više veze jedno da, s drugim. Da, nema veze jedno, da. Jedno sa drugim. I smatram da je čak i ono što korisnici donekle, dobar deo razume, ali velika većina, moja lična mišljenja da ne razume, nisu svi Android telefoni isti. Tako je. Nisu. Znači, prosto Samsung koristički interfejs, ajde da pričamo sad o tom nekom mid-range-u, full One UI, tako dalje, drugačije korisničko iskustvo nego nekom drugom Android telefonu. Možda će nekome da se svidi ono pure Android, stock Android i tako dalje, što negdje iz mog ugla je imalo smisla dok su bile slabije performanse telefona, pa ti si stripovo neke funkcionalnosti, pa kao ubrzo mi se telefon. Danas ti na S23 seriji možeš popališ sve i kažeš joj ovo radi, ovo super radi. To je negdje. I sad recimo ono što mene lično frustrira, ti znaš koliko godina mi dajemo ovaj update na recimo ono A34? 3. 4 verzije Android. 5 godina security update. To konkurencija ne daje na flagship segmentu. A to je zagarantovano. Dobro, ali tu jeste snaga Samsunga, imate zaista ogromne resurse u tom smislu i daleko pre ostalih i dođe nova verzija Android, sleti na vaše telefone. Slažem se, Peca, ali to košta. Pa znam. Taj razvoj košta. Znam. Znaš. Meni je to teško da objasnim ljudima, ili znaš, zašto u Srbiju nije stigao novi, objasnimo to, primjer radi. Tako neki korisnici pitaju, zašto nije u Srbiju, a stigao je u Nemačku? Kako treba svaki softver da se prilagodi domaćem operateru? Svaki softver se apsolutno prilagođava domaćem tržištu. Ali apsolutno svaki. Imali smo da kažem, jednu sugestiju od strane korisnika, kao Samsung, imali smo srpski jezik koliko već godinu nazad, ali nismo imali ćirilicu. Recimo, evo, sad smo pustili, ja mislim, sad slagaću te tačno kako ide, puštamo ćirilicu kompletno lokal. Uradili smo sve, ali to traje, to nije prosto nešto što ti kažeš, ajmo sutra pustimo ćirilicu i pustili smo. Pa to košta neke plate, neki silni developera da to prerade. Pa co, ti imaš, ja više ne znam, ali znaš kad se oduševim, kad sam ono ultra ponosan, kao kako smo i kompanija, šta radimo. Imali smo neki, ne znam sad, upit je bio oko fiskalizacije, da li uopšte mi možemo da koristimo neki telefon kao mobilnu kasu. Možda većina ovih kasa sad su neki Android, nešto ovako, nešto onako. I sad tu su došli, imaš neki zahteva, standard onaj, ja stvarno se ne ulazim u toliko detaljno uređe. Naš uređe po defaultu, Factory, kako izađe, podržava maltene sve moguće sertifikate, licence koje su potrebne. Možda radi kao kasa. Aplikacija, pa, čao, zdravo, bežični printer, imaš fiskalnu kasu. Sjajno. I tad vidiš šta je u stvari u pozadini. Znači, tamo mora sedi neka armija ljudi, neki armija programera, tih, da kažeš, technical product, menadžera, koji to nešto moraju da urade, da sastave. Ali imaš neke informacije kad će doći Android 14 i One UI novi? Evo, bravo ti kažem sad, kad bi mogu, imam koga da pitam, ali ne znam, nisam Ali dobro, vjerojatno će biti pre ostalih, mislim, pre drugi predvođača. Nek ostane da vidimo se Stefanom posle tačno kad je saopštenje, ali ne kasnimo mi toliko u lokalu za Evropu. Znaš, nije to sad 6 meseci razlika. Nije. To je ono, pa ne znam sad, i konkurencija lansira u komšiluku, pa nas u Srbiju pomeri u drugi talas. A to je uvek tako i bilo. Nikada oni nisu pustili Srbiju u prvom talasu. Ne kaže da jesu, ali ti kažem, prosto postoji, da se vratimo na ono, šta je veličina tržišta, šta je, koliki su resursi koje mi možemo koristiti u lokalu, prosto mi smo, koliko gotovo nam delo Srbije, malo tržište. Pa da, ali meni je to, recimo, baš po pitanju konkurenata, mislim, bilo i po 2 nedelje smo kasnili za Hrvatsku, mi je sećam kolege, novinar iz Hrvatske, svi ono na Facebooku prikazuje, stigao mi iPhone. Mi to ovde nikada nismo imali, tu vrstu suporta i svega ostalog, uvek su kasnili. Ovde je egal. I Hrvatska, i Srbija, i Slovenija svi startuju istom danu. Tako je. Pa i mislim, i generalno kad radimo sada i lansiranje novog uređaja, mi ne kasnimo za Evropom. Bila je situacija... Bilo je to. Beše to 20 kec smo imali jako ograničenu količinu uređe i onda smo morali da ga pustimo prosto u 2 talasa, ali su, ne znam, Srbija, Hrvatska, Slovenija bila prvi talas, pa su, da kažem, manje zemlje u regionu bile
bilo je drugi talas, ali to je stvarno bilo, ne zato što neko ne zna ima kakve vizije, ali prosto nisi imao, ti si dobio, ne znam, 30% količina koliko treba za velike zemlje, pa ne možeš da izađeš na tržište da imaš sad 10 komada, mislim, to je neozbiljno, jako. A kaži mi, kako je bila tvoja borba sa cenama, sa retailerima, sa operaterima, kako je to izgurati svoje želje i njihove želje da se to sve poklopi? Pa gledaj, uvek se nađemo negde gde su obostrani interesi zadovoljni. Ja volim da kažem, kad niko od nas nije srećan, najbolji je dogovor. Znaš. Aha. Tad je mislim da je ta najbolji. Aha, dobro, ima smisla. Kad ja nisam srećan, ti nisi srećan, znači da smo uradili nešto jako dobro. Da, zaradili jedni i drugi. Pa vrlo dobro. Pa neka, dobro. Vidi, moraju da zarađuju ljudi u biznisu. To sad ta priča, znaš, kao, pa niko ne radi ovaj biznis zato što je za slavu samo. Mislim, to je prosto. Možda će neko da ulože trenutno da bi sutra ubirao plodove tog rada, ali ne, treba svi da zarađuju, treba svi da rastu zajedno s tržište, da bi cijela industrija bila bolja. To je moj stav, generalno. A kako to muče? Ove godine mi je to bilo nekako jasno primetno. Prethodne godine, znaš, pusti se neki telefon i on drži cenu. I bude cena, boga mi, 5-6 meseci, maltene je ista. Ove godine je bilo vrlo zanimljivo i mislim da su korisnice na kraju krajeva bili na najvećem dobitku tu, jer se, kako vi to kažete, u vašim krugovima akcijalo dosta. I cena uređaja bude 58.000, pa padne nedelju ili dve dana na 47, 48, pa se ponovo vrati. Kao da si igrate onako mali neki vaši mini ratovi, ti protiv ovoga, ovaj protiv tebe. Šta je to u stvari povod da se izguraju neke količine u određenom periodu ili kako? Pa zavisi, može svašta da bude da kažem motiv za to. Suštinski negde ja stvarno koliko god pratio konkurenciju, ono poteze koje vuče na tržištu nisu inspirisani konkurencijom. U 99% slučajeva je to neki naš kompanijski cilj koji mora da se ostvari. To je to. Mislim, generalno, mi smo kao brend na tržištu najveći godinama. Nije to sad kao od juče. I sad ako bi ja kao lider na tržištu u smislu ukupne broje prodatih uređaja, ukupne vrednosti isporučenih uređaja na tržištu, se bavio time šta ko drugi radi, veruj mi, mi bismo ispatili najviše o tom. Najviše možemo izgubimo. Slažem se, ali bilo nekako primetno, znaš, smanjio, pa onda i pa se vratile cene danas, sutra, ali dobro, u tim mini akcijama ljudi pronalaze neki možda i motiv, aha, palo je, daj, možda bi ipak mogu kupiti telefon. Imaš i taj moment koji ja smatram da je dobar za industriju, jer recimo ti ne razmišljaš uopšte o promeni telefona. Tako kao ima super telefon, možda ti neka akcija dovoljno podstakne da razmisliš uopšte o zameni svog telefona, a onda ćeš već naći način da tu kupovinu ostvariš. Kaži mi sad, pa kad si pomenuo tu zamenu telefona, bilo par navrata, tako nekih komentara, kako na zapadu, recimo, vendori daju te neke dobre akcije, tipa vrati stari telefon, a kupi novi. Dobro. Da li će toga nekad biti kod nam? Mislim, mi smo to radili, Pecu. Mislim, ima 5 godina kad smo to prvi put uradili. Međutim, šta je negde problematika s kojom smo mi susreli lokalno, otkupna cena starog uređaja, kod nas ljudi i dalje prodaju uređaj stari na kupujem prodajem ili ga poklone nekom, znači ili dobiju vrednost za taj uređaj prodajom na oglasima, ili taj uređaj ima upotrebnu vrednost za dete, sestru, babu, mamu, tatu, kako god. Prosto i dalje taj korišćeni uređaj ima neku vrednost. I sama otkupna vrednost uređaja, ona ne može da bude u nivou kupujem prodajem. Mislim, ako je kupujem 100 eura, maksimalna ta otkupna cena može da bude nekih 70-65 eura. Zašto? Pa ima nekog troška, neko mora ga otkupiti, neko mora ga pošalje, neko mora ga proceniti, neko mora da zaradi nešto da bi ga prodao. A ne može ga prodao 100. Jer na kupujem prodajem, ako je 100 eura, on se prodao vratno za 90. Da. I onda je ta razlika našim ljudima nije dovoljno bila interesantna, kako ti kažem, kao pa znaš ti meni ceniš telefon 70 eura, ja mogu prodati za 100. I to negde kod nas je slabije radilo. Znači mi, kako ti kažem, jako smo raspoloženi za varijantu staro za novo, ali ti imaš ozbiljno ograničenje u smislu kako se otkupljuje telefon,
kako se obračunava PDV na to, kako, gde se prodaje kasnije, kako se prodaje, da li je dao ličnu kartu, da li je uređaj krade, nije. Znači, tu ni, prosto, ko snosi pogrešku prilikom kao procene vrednosti uređaja. Aha. Je li ogreban, nije ogreban, je li polomljen staklo, nije. Prosto kompleksna je tema i malo smo tržište, opet ti se vraćam, toga nema puno. Da. Nema puno ljudi koji bi, evo vidiš recimo, da ne imenujem, ali ko, kao operateri su radili reciklažu. Davali ono popust, samo donesi nešto za, šta god za reciklažu. I opet je bila borba sa ljudima, šta da donesem, šta da dam, šta da ovo, šta da ovo. Prosto mi kao tržište, moje mišljenje, nismo još uvijek na tom nivou da je to dosta dobar benefit. A šta je potrebno da se to promeni? Potrebno je da, kako bi ti rekao, mi kao tržište postanemo platežno sposobniji. Kad budemo bili platežno sposobni, jako će se otvoriti ovaj prostor za to. Jedno pitanje, opet to morate, a pitao sam te bio i mislim i pre godinu dana ovako interno. Šta je sa Samsung Payom u Srbiji? Nije bio nikad ovaj deo planiranog razvoja lokalnog. Sad slagaću ti šta je bila problematika. To su imale samo velike zemlje poput UK-a, Francuske, Nemačke i tako dalje. Međutim, ovo, evo ja sad koliko vidim, ono, Google Pay, to radi super. Da, ovaj, tako da... Trošenje resursa bespotrebno. Bilo bi u ovom trenutku trošenje. To je moglo da bude zanimljivo, ne znam, 2017. Da, kada toga nije bilo. Toga nije bilo. Sad to radi... Jel koristiš? Da. Moram priznati da je to bilo recimo u toj, da me je iPhone u stvari navukao na taj način da intenzivno korišćenja ovaj, plaćanja telefonom i sad to sa Google Payom i sa Samsungom, ja više karticu ne vadim. Ja vadim i karticu, ali koristim i na telefonu, što znam. Nisam sad ono kao moram telefon, ali imam, dešava mi se par puta, ostane mi novčanik u kolima, izašao sam samo s telefonom, pa mi je okej. Znaš, ili ne znam, telefon mi u ruci, novčanik mi u torbi, pa ajde telefonom ću. Tako da nisam ono sad kao da mi je to prvi izbor, ali imam, koristim, to mi je okej. Ne koristiš Samsung Watch? Koristim, ali uglavnom u privatnoj režiji dok šetam ili... Aha. Ne znam, ovako preko dana sam, mislim, više na automatika varijanta. Uz odelo koje moraš da nosiš, uglavnom. Uglavnom, da. Da, dobro. Pa to je isto deo tvoje divizije. Jest. Telefoni, tableti, satovi, slušalice, dodatna oprema koja ide uz to. To je sve kao cijel mobile experience je kod mene. Negde, mi svake godine Samsung satovi imaju svoju publiku definitivno i verovatno su tu negde oko 30-40% tržišta, pretpostavljam, ako govorimo o iole konkretnijim modelima. Zašto Samsung nije otišao na neku varijantu da ponudi i duže trajanje baterije? Je li imaš neku percepciju? Ja moram da ti kažem ovako, ja slušam taj komentar, baterija na Samsungu je ovo, baterija Samsungu je ono, jednom priliku sam ja uzao konkurentski sat da koristim, znaš. Ja rekao, posle tog mog iskustva korišćenja konkurentskog sata, ja sam rekao, ljudi, okej, ovo nije pametan sat, ovo je, ne znam, zovite ga kako hoćete, ali to nije bukvalno smartwatch, ono kako ga ja zamišljam, razumeš? Da, mogu sve da uradim sa satom što mi je, prosto Samsung ti daje više mogućnosti nego konkurencija u funkcionalnosti i u radu. To je to. I biraj, hoću veću funkcionalnost ili hoću da mi traje baterija. To je to. Ako ti je baterija, problem da ga napuniš, ja ne spavam sa satom. Ja spavam. Svaka ti čast. Ali nisam mogao. Ali recimo, ajde, ovo je proizvođač Garmin konkretno, koji ne spada u grupu IT proizvođača ustaljenih ovih o kojima mi govorimo. Potpuno mi je promenio percepciju koju godinama nisam mogao kakvi ja da zaspim sad. Ja sad ne skidam sad. Ja ga recimo svaki 15. dan, to je obično vikendom kad je ona drenka posle ručka, tad ga stavim da se napuni, tih sat, tipo dva vremena, ja opet imam 100% i sljedeće dve nedelje sam miran. Razumem. I dobro mi je, zbog prati neke parametre, ako ja treba, u stvari nije problem meni čak i da ga napunim. Meni je problem što ja zaboravim da ga uzmem s punjača. To je u stvari glavna problematika. Vidi, ja sebe lično ne mogu da zamislim da spavam sa satom na ruci, naročito ne sa gumiranom narukvicom. Sa metalnom bi mogao. Ja kontra. Ok, različiti smo,
Pa ali generalno ono, kako ti kažem, većina ljudi ne spava sa satom. Ono, ti sad imaš wireless charger, staviš ga, se napuni. Treba je svako večer, baterije ne moraš da puniš svako večer realno na satu. Da. Ove, tako da, ono, prosto je trade-off. Hoću full sinhronizaciju, hoću i da pišem poruke, hoću da vidim i sliku, hoću da ovo, hoću da ono. Ili imam ikonicu, znam pa treba pogledam u telefon. Za mene je smart sat nešto šta mi je velika prednost, da manje puta izvadim telefon iz džepa. I to uživam, ono, bukvalno telefon mi je u džepu, vidim da mi je stiglo ovo, pogledam šta mi je stiglo i tako dalje. I okej, okay, ako moram da izvadim telefon, izvadit ću ga iz džepa, ako ne moram, neću. To mi je nekako onako jako veliki feature na samom smart satu. Dobro, slažem se, ja sam pola tih obaveštenja isključio jer me ne vira, pogotovo recimo ove Viber i WhatsAppovi i to, pa to mi svaki čas drnda, znaš, ono poruka na ovom, to sam morao da odstranim samo za pozive i za neke mailove. Ovaj. Dobra je stvar, recimo smart sat, ja sam neko ko je lenj, znaš, ono da ustanem, da bi... Uh-huh. Kad god on si smart sat, mene on podsjeti, sediš dugo, ajde ustani, raširi ruke. A u mene to živcira. E, vidiš, recimo, mene frustrira ono kao fazone, moguće sam toliko sedeo, a opet s druge strane mi je drago, ono kao, setio sam se, to jest to me podsjetio da treba da ustane. No, zašto je meni dobro? Primjer radi, ja ovaj, idem, trudim se da idem barem 4-5 puta nedeljno u šetnju, neki brzi hod, i onda kada sam u dobrom nekom ritmu, kad me sat negde podsjeti ili kad vidim rezultat da sam bio juče i prekjuče, a danas sam umoran, onda nateram sebe da odem, pa onda evo gledam, znaš, pokušavam da nadmašim vreme od juče, barem za lupam, šetam nekih, imam neku turu, tačno 6,5 km, trudim se barem da budem 20 sekundi bolje nego juče. Vidi, meni je recimo krevo kod naših satova, mi u Srbiji nismo mogli da sertifikujemo merenje krvnog pritiska i EKG kao opcije koje dolaze. Zašto nije mogla sertifikuje? Evo ljudima to objasnimo. Šta je tu problematika? Jer, mislim, na kraju krajeva stradate ako vi... Ako sertifikuješ merenje krvnog pritiska i EKG, to je medicinski aparat, nije više komercijalno, jeli, komunikacijni uređaj, samo on postaje medicinski aparat kao takav, on podlaže svim pravilima regulativama koje važe za medicinski aparat. To je to. Znači, naši uređaji u Europskoj uniji, u Americi, on bez problema, sertifikacija, sve radi, sve full. Ovdje je ugašeno softverske kao opcija, generalno u Srbiji to ne radi i to je to. Ali dobro, eto, dobro je da si nam to rekao, jer korisnik kaže, čekaj bre, Samsung prodaje to, tamo radi, zašto ne radi u Srbiji, misli da ga ignorišemo kao korisnika, zato što... Ne, pa nama je u interesu da to radi. Dobro, da... nema ko to da kaže, vidi, da ti nisi došao ovde. Nama je to u interesu, ja sam radio baš na tome 2020. godine ili početkom 2021. To bi značilo, recimo, da bi mi onda u tom slučaju mogli satove da prodajemo u apotekama, ne znam, sad lagaću te šta sve tačno. Mogli ili morali? Morali. Aha. Morali. Odnosno, morao bi naš distributor ima zaposlenog farmaceuta, odnosno morao bi da ima dostavno vozilo prema farmaceutskim standardima, morao bi da ima magacin u skladu sa time i tako dalje. Znači, mora da se menja regulativa. Zakonska. Pa to će se promeniti, mi usaglašavamo regulative. Pa mi mnogo dugo čekamo. Pa recimo, ajde te pita Wi-Fi 6. Da. Jel radi nekdo u Srbiji? Wi-Fi 6? Da. Kako da li radi? Pa je li ti sertifikovan? Ne znam. Pa nije. Ista ti je priča. Pa zašto kašnjenje toliko? Pa zašto kasnimo toliko? Pa ne. Ili primjer radi, evo, pitao me neko pre neki dan u komentaru, da li na YouTube-u, a zašto vi 500 ne pitate vašeg partnera, kompaniju Jetel, zašto nam ne uvode 5G? Pa ne uvode, zašto zakonska regulativa to da ne dozvoljava? Evo, 5G će da bude, šta hoćeš? Kad će da bude? Pa evo, ono što ja imam neke informacije što sam čuo, to je, pričamo, dve su opcije, kraj Q1, početak Q3 sledeće godine. Znam, ali to su mi rekli pre dve godine, da se očekuje u jesen 2021. Pa evo, bilo... sam ti ja nekad dao neku informaciju koja nije bila. Pa kašta. Nisi, ali predugo čekam. Pa, okej. Okay, znaš, meni neobično kad odem preko, znaš, sad ono, i upali se 5G signal. Nema neke koriste. Što odeš u Crnu Goru, pa, to, pa vidiš, pa to, da, ili... Jest, pa, tako je. I Crna Gora moje tržište, pa da ti kažeš. Ima, da, i tamo. Okej, možda nekom delu da mi kasnimo, ja smatram da to je potpuno okej.
Ne vidim neku problematiku sada. Da, bilo bi lepo, bio bi ja srećni, bilo bi mi lakše za posao, obzirom Samsung više u srednjem segmentu, osim donje dela, mi nemamo LTE uređaje. Da. Sreće, pa i ostaješ koji model LTE, pa meni to je okej okay da se prodaje tržištu Srbije, u ostatku regiona samo se 5G uređaje i prodaju. Koji su i dalje skuplji nego LTE verzije. A kaže mi, eto, Hrvatska recimo ima 5G. Da li imaš informaciju, evo meni, da, koliko je zastupljen? Da li je to i dalje, ono, ne znam, Split, Zagreb i slični veliki gradovi ili su... Ne znam za Hrvatsku, bio sam sa... U Crnogori kad sam bio, mislim da su mi se pohvalili određeni operator, da sad imenujem bilo koga, da su pokrili 70-80% stanovništva. Šta znači, nije pokrivena teritorijalno u tom broju, ali ne znam koliko Crnogori ima stanovnika, pa 80% stanovništva može da koristi 5G, što mislim da je super, odlično. To bi znači u Srbiji, ne znam, ima 5,5 miliona ljudi dostupan 5G. Kaže mi planovi nekako za neku sledeću, za sledeću godinu. Znam da to kod vas ne sme, ja sam, mislim, već kod većine predviđača ne sme se govori o imenu uređaja. Sad kad bi ja tebe pitao o S24, ti bi meni rekao, ne znam, za taj uređaj mi pripremamo novog pripadnika S serije. Je li tako? Pa ne znam o što ću priča. Ranije, da si me pitao, ne znam, 2017. 18. ja bih ti rekao, ma de ovi tamo Koreanci, oni ne znaju to ništa, mi tu lokalno, mi to razumemo, znaš? I onda me demantuju prve godine, druge godine, treće godine, četvrte. I svake godine kao da oni nešto znaju ipak više od mene, kao da oni imaju više informacije od tebe od mene. I svaki put donesu dobru odluku. Ja uopšte nemam nedoumicu da li ćemo mi biti brži, bolji, jači sledeće godine nego ove, vrlo verovatno da hoćemo. Ja stvarno verujem u kompaniju i u brend. Kad god je trebalo, kad god je bilo najteže, kad god je meni delovalo da su stvari, da smo negde malo zaostali, da, naročito je bio period 2018. godine, pap, evo ga, novo model u sredu, ono godine, evo ga, op, vidi, promene se kart. Ali imam neki, nije to utisak, to jeste tako. Ako vratimo film, recimo, 2019. Vi ste imali ja 70, koji je bio tada, i ja 80, i ja 50, i tako. Šta je sa 70-icom i 80-icom? Nije rangeovano na nivou Evrope, i jako je A7 serija bila ultra popularna u regionu kod nas, u Evropi mislim da to nije bio slučaj, i onda ona kao takva deranged bila, i onda si dobio neki model koji je, ne znam, u tom trenutku prvom bio S20 FE, ali tako, to je nešto što je došlo u tom nekom periodu, u tom nekom približnom cenovnom segmentu, i onda je ta FE serija nastavila da žive, S20 FE, S21 FE, dobro, prve generacije imali promjenu čipseta, tako da... Ali ti onda imaš situaciju, prošle godine nisi imao FE, i onda između... Kako nisi imao sam S21 FE? S21 FE, ali kad je on izašao? Januar 2022. Tako je. Ali cele godine, sad je, evo sad će oktobar, mi još uvijek nemamo S23 FE. Razumeš, znači 20 meseci vi nemate uređe, u stvari ovome je padala cena, to jeste, ali postoji ogroman gap između A50 i nešto serije i S serije. Veliki prostor... Slažem se, imaš 22. Kako? Imaš S22. Dobro, i dalje ga ima u ponudu, da. Ima ga u ponudu. Evo čak ti sad u kampanji. Ali mi je nekako dobro, ali nekako uvek je lepo, ljudi vole novi model, razumeš, nekako mi je ta A7 serija bila super zato što je, neko se potrefilo jedne godine. Slažem se, ja bih volio da imam i dalje A7 u portfoliju, nažalost to nije slučaj, mislim da on postoji na nekim tržištima globalno u Aziji i tako dalje, u Evropi prosto nije ga bilo, i da ti kažem nešto, nama se negde pokazalo, ta varijanta i sa S21 FE i sa S22, to su i dalje jako dobri uređaji, jako su godina dana stari. Oni kad su cenovno povoljni godina dana kasnije i tako dalje, kao što je sad recimo situacija sa S22, oni imaju svoju publiku. I prosto, kako ti kažem, to se prodaje, nije sad kao... Dobro, možda ja ne pratim toliko te, mi u principu naše posao da izveštavamo o novitetima, pa možda i ne pratimo toliko te akcije, znaš.
Vrlo moguće da je do toga, ali ovaj, kako bi ti rekao, mi dalje imamo ponudi S21 FE i S22 i dalje se to prodaje. I dalje ljudi to kupuju zato što prosto ti uređaji su cenovno značajno pristupačniji nego što su bili. I sad uzmi u obzir, ako pričamo o životnom ciklusu uređaja, do pre par godina je on bio nešto preko 2 godine, sad smo jako blizu 3 godine. Da, da, da. To znači da korisnici koriste neki uređaj, naročito iz E-serije, koriste bre i 3 godine i 4 godine. Mi imamo u bazi korisnika koriste J-seriju 5 godina i to ih nema malo. Ili dosta. Mislim, meni je jako drago zbog toga, kako bi ti rekao, volio bi da prodam ja nove uređaje. A mi je jako drago kad naš brend ima uređaje iz J-segmenta koji radi i nekoga koristi dan danas. Dobro, imaš ljude sa skromnijim potrebama, ljude koji ne koriste. Mi, ja pripadam onoj grupi ljudi koji verovatno i previše gledaju telefon. Nekada je to, nekada, različiti su razlozi, nekada odeš na odmor, pa ne znam, pratiš prelazni rok, pa jel potpisao ovaj, jer ovaj odustao, jer znaš, malo te neke sport, mislim da mene sport čak najviše odvlači na tu stranu, pošto morao sebe da nateram da prestanem s igrom na telefonu. Da, ja se ne igram uopšte. Ja sam ono, bio zastranio jedno vreme. Ja nemam ni jednu igricu na telefonu. Pa problem današnjih igrica jeste što te teraju da moraš da igraš svaki dan ako hoćeš da budeš dobar. Vidi, ja se čak i sa društvenih mreža skroz ugasio. No, ja sam to minimalno. Na Twitteru smo na X-u, ajde, to nešto pratim, ali tu sam više u ulozi posmatrača nego nekog učesnika. Ostalo ništa, apsolutno. Trudim se, znaš, dosta vremena provodim na telefonu toku dana. I onda se trudim zaista da tu neko privatno vreme ne provodim još dodatno vreme na telefonu. Eto, to mi je prosto A jel koristiš neki od tableta vaših? Ne. Trenutno zaista ne. Imam kod kuće. Koristim ga kad idem na godišnji odmor. To mi je obavezno. Znači, bez tableta ne putujem. Za filmu, ja. Tako je. Znači, bez tableta ne putujem. A ovako ne, zato što, kako bih ti rekao, sad kod kuće, telefon, ako nešto imam, pa ne, sad imaš 2 kablovske operatera, ne znam, imam jednu, uzimam nalog od kuma pa da gledam ovo imam ja, i onda pa vidiš da i to gase, te mogućnosti, znaš, ono, kao uzeo jedan, pa nas petorica koristimo, vidiš, polako i Netflix i ovo i ono, sve to. Da, Netflix više ne može, okej, ali ovo pričamo o kablovskom, pa znaš, ono, sportske kanale, nemaš te... Realno, ali bio je dobar taj sharing, mislim, za mnoge stvari je to popularizovalo. Evo, i dan danas plaćam neki family pack za YouTube. Pričali smo pred početak ovo, to je to jednostavno. I dalje imaš family pack za YouTube? Apsolutno. A ima? Ne, ima. Da, njega nisu još uvek ugasili. Ne, mislim da ga ono, promoviš još kao uslugu. Nije... To je najbolja para koju daje mesečno. Ubedljivo, a pritom sam ga ja uzeo, ti u Samsung uređaju i dalje dobijaš besplatan YouTube, sam će slagati 4 meseca u startu i tako dalje, ja kao ajde probam premium, nestali oglasi, nestalo ovo, YouTube Music, ja sam zaboravio Deezer, ja sam zaboravio sve, znači ja YouTube Music mi je ono sada preferirano, ono, sviram u kolima, ne prestaje kad se zaključuje ekran, ja nije to ubedljivo. Pa dobro, ja kao plaćam onaj Spotify, ne znam ni zašto ga plaćam, a koristim ga samo kad odem u tu šetnju, stavim slušalice i kao eto. Pa ja probaj YouTube Music. Ma znam šta je, jedno vreme sam ga ja koristio dok nisam imao Spotify, ali eto, kao ovo je malo više in, znaš. Pa dobro, ja možda nisam in, ajde. Pa dobro, ja sam strudio da budem kao. Dobro, kaže mi, ne znam koliko je to spada pod neku poslovnu tajnu, koliki vam je udeo na tržištu ovde, recimo ove godine? U Srbiji se mi nešto krećemo oko cirka 40%, nešto malo manje. Ove godine smo u prvoj polovini godine nešto bili ispod toga. Malo smo se zakašljali, da kažem, u prvoj polovini godine. Pa negde kapiramo da ćemo do kraja godine ostati negde na tom nekom našem tržišnom učešću. Ono je što je jako zanimljivo, imaš 2 velika brenda, nas još jedan, da je ne imenujem, koji su godinu na godinu povećali tržišno učešće. Da. Uz sve akcije što vidiš, pokušaje i tako dalje, ti imaš, ajde kažem, jako opravdano mogu da donesem odluku da imaš rast 2 najveće brenda i smanjivanje svih ovih ostalih, gde postoje pojedini slučajevi koji su napravili nevjerovatno dobre rezultate godinu na godinu. Da. Ali jedan je napravio fenomenalni rezultat, ostali su pali.
i otprilike se Srbija negde približava zapadnom trendu, gde ti je dva brenda 90% tržišta. Mislim, pričamo o vrednosti, ne o količinama. Da, da. Nemamo mi, nikad nismo imali 40% količina na tržištu. Dalje pričam samo vrednostno. Ovaj brend što je porast ove godine, to ovi što žlice prodaju. Da. Prepoznaće se ko treba u ovoj rečenici, nadam se da će gledati. Što kažem, okreneš ovu žicu na Vračaru, neće niko vreći. Tako je, neće niko da je kupi. Neće niko da je kupi. On je legenda ovog posla, ali znamo ga samo mi koji smo iz posla, tako da je i ovaj jedan. I ovaj odličan. Pa da, on kratko je tu, 20 godina bez tri. da, još malo jubilej, da. Ispustio priliku da dobije zlatni sat. Da. U prethodnoj firmi. Ja sad ću, ja moram te pitam, eto, da ispoštujem formu, jer mi uvek pokušamo da pitamo naše sagovornike, da nam otkriju neke tajne. Opet, s druge strane, znam da su oni, da u velikim kompanijama postoje jako striktna pravila ko šta sme ili ne sme da kaže. Exynos ponovo u S24. Prvo, znaš da ne smem da ti odgovorim, a drugo, siguran sam da će mi doneti najbolju odluku kao i uvek do sada. Pa dobro, slažem. Vidi, ove godine ovo sa Snapdragonom je bio pravi potez. Mislim, ja i svih ovih godina sam koristio sa Exynosom, ali definitivno ove godine bilo da nikad mi S-serija nije bila bolja. Eto, da mi je bila kompletna, ali opet s druge strane, ne verujem da bi neko ako se razmišlja o Exynosu, ne vjerujem da bi iko sebi skakao ustava pravi loši telefon nego što je ove godine. Verovatno ima neko keca iz rukava, čim o tome razmišlja. Evo, veruj mi da niti smijem da pričam o tome, niti znam, niti mogu da ti kaže bilo šta dodatno na to temu. Dobro. A evo ti sad je kraj septembra, još malo. Predstavili smo ove godine otprilike sve. Da, bilo je pitanje što niste S23. Predstavili smo Ultra, predstavili smo... Imao mi 500 još proizvoda kraj godine. Polako. Telefona, dobro, bit će FE. Imamo sve, pa imamo i telefona i bit će svašta tu nešto noviteta. Znači neće, ja sam mislio da smo završili Samsungom ove godine. Pa ne, nisi. Ne, a? Nisi završio. Mogu da ti kažem da nisi završio, a šta i kako? Daj mi, ćemo čekamo ili nećemo čekamo dugo do toga? Nećeš dugo da čekaš. Pa dobro, lepo, ajde, barem nešto se dešava. Nećeš dugo da čekaš, ništa sad epohalno, nismo završili. Ove godine biće još uređe lansirane do kraja godine. Mogu ti nam jedan mali hint. Ajde. Znači, pred nama je jedan period, da kažem, posljednje kvartala u godini, jel, posljednje tromjesečje, gde ja verujem da će korisnicima koji su do sada sačekali, nisu kupili uređe i tako dalje, biti jako dobra ponuda na stole. Ali evo, daću ti par dana pre nego što to bude bilo aktualno. Da to objavimo. Da ću ti... Evo, držim te za reč, pa da napravimo neki kratku informaciju, da li kroz video format ili kroz pisanu reč. Mislim da ti je video format. Dobar, da? Da. Dobro, znači, ipak lomite one neodlučne. Pa definitivno, vidi, meni je negde, kako da kažem, misija bila zadata od strane kompanije, jeste taj rast premium segmenta u Srbiji, koji nije lako, ono, mi i dalje koliko god da je kupovna moć ojačala, mi dalje smo daleko najhitriji, čak i u regionu po tom pitanju. Nama je definitivno želja da imamo što više korisnika u S-seriji. Naša ukupna baza korisnika je jako velika u Srbiji, pričamo o aktivnim uređajima na mreži, raste i ove godine. Pričali smo malo pre kako se držimo sa šerom, jesmo u H1 u prvoj polovini godine, napravili blago loši rezultat nego u prvoj polovini prošle godine. Dobro. Ali s druge strane, naša baza korisnika je u količini, u broju veća. Što znači da ljudi se zadržavaju duže na brendu, duže koriste isti uređaj i onda se vraćaju na priču koliki je životni ciklus. Pa dobro, iz moje perspektive Samsung je došao od tog momenta gde naplaćuje minuli rad u smislu naš uđen neodlučni kupac, nekako ukoliko ima dilemu oko nekih uređaja, da li će ovaj crven ili ovaj crni ili ovaj... I kad vidi ono Samsung, nekako mu to uliva poverenje jer ste dugo tu i vrlo logično nekako imate tu poziciju koju bi, verujem, mnogi priželjkuju, a nije do nje lako doći. Znaš kako, ovo što si rekao, žica, on ima jedan jako dobar izraz, kaže ninja pristup. Znaš šta je za njega ninja pristup? Ne. Dođe ninja, nikoga ne čuje, vap, vap, vap i nestane. Nestane, aha. Jako, i nikoga nije vidio, ni da je došao, ni da je otišao.
jako je teško, jako je naporno biti tu prisutan iz kvartala u kvartal, Tako iz je. godine u godinu Tako je. i konstantno pružati maksimum. To je, ne znam, ono, znaš li izreku, daš dinar da uđeš u kolo, dva da Da izađeš bez njega. izađeš, tako je. To je jako teško. Opet kažem, mi smo se fokusirali na funkcionalnost uređaja u smislu sada radimo na softverskim podrškama. Da, garantujemo 4 naredna Androida. Da, garantujemo 5 godina security update-a. U celom portfoliju garantujemo 2 Android update-a. Od A0 pa na gore. Od A34, 4. Vidi, to je jako veliki commitment za Android svet. Jeste. Jeste, pa gledam tržište Nemačke i eto, primera radi, druga bogata tržišta. Jako je teško bilo kom vendoru iz Android sveta ko se ne zove Samsung da uradi nešto konkretnije. Znaš šta nismo pričali, ono što bih volio da spomenem, to je nekako uvek i u drugom planu, opet je vezano za software. Mi imamo uređaje određene modele u Enterprise Edition. Ne znam da li si vidio uopšte Enterprise Edition. Ne. Enterprise Edition su uređaje namenjeni biznis korisnicima. Znači, namenjeni su, da kažem, više firmama. Ali ja ću sad samo onako Dobro. ukratko, O kojoj vrsti uređaja govorim? svaki telefon mobilni, znači ti imaš A54 Enterprise Edition, 34 Enterprise Edition. Nikada to nije Šta je razlika? komunicirano ovde. Šta je Ne? razlika? U startu Enterprise Edition dolazi sa preinstaliranim NOX-om. Nokso, naravno. Tako je. Dolazi sada na Enterprise Edition uređajima i treće godine garancije po defaultu, jer prosto kompanije gledaju sada da duže koriste uređaj i tako dalje. Ali šta NOX kao platforma donosi? Ja ću kažem, pričamo ono kao šta je neki usage case, jeli? Recimo, ti si sada neki IT-evac u firmi koja ima 5000 telefona. E sad, zamisli sebe da setuješ i podesiš 5000 telefona. Zamisli 5000. Pojedinačno nikako, da. Znači, Enterprise Edition uzmeš NOX licencu, Mobile Device Management, full ono, sinhronizacija tvog kontenta, tvog ringtona, tvoje pozadine, tvojih podešavanja, šta može, kako može koristi, šta ne može da koristi na radnom profilu. Znaš da su odvojeni profili, imaš Znam, naravno, tako je prijatno. radni i privatni, šta privučeš u radni, ne možeš da izvučeš nazad u privatni. I se setuje na, ne znam, jedan sat, ono, podešavanja, ma koji, ma možda i kraći. I to je neko rešenje gde mi prosto jako puno se bavimo tim biznis korisnicima. Jednom delu i sa operaterima, u jednom delu, da kažem, i preko retaila, preko, da kažem, open marketa. I to je nešto što dodaje vrednost krajnjim korisnicima. Znaš, i definitivno, ono, ko je probao, i recimo naši Rugged uređaj, Xcover tablet, Tab Active, kao uređaj, Tab Active četvorka, fenomenalan uređaj. Ali to nikad nije dolazilo do nas, recimo na Ako testiranje. ti je zanimljivo, to ćemo organizovati. Ajde ba, malo da vidimo kako to izgleda, pošto ta kategorija uređaja kod nas, nešto tu radio i kad su telefoni u pitanju bio kat i tako još neki Bio je i cross brendovi. call sa željom da proba, pa nije, pa je odustao i tako. Znači ovde mi nismo outdoor nacija kao recimo Nismo, Slovenija. da. U Sloveniji ste uređaji Xcover telefoni, Tab Active tablet, ono, tableti su jako popularni, ali recimo Rugged tableti imaju fenomenalnu primjenu u terenskoj komercijali, merchandisingu, građevini, znači sve što zahteva ono heavy usage, ti uređaji su se pokazali fenomenalno. Mi imamo fenomenalne primjere domaćih kompanija, sad ne bih da imenujem šta su reference case za to, koje već su na drugoj obnovi, drugi ciklus im ide, 5 godina su na tom segmentu tableta, kompletna komercijala. A čudi me, recimo, mi dobijamo dosta PR saopštenja od vaše agencije, taj segment nekako PR-a nije bio pokriven, barem je to moj utisak. Pa to nije nešto što je za toliko relevantno za sve krajnje Pa znam, korisnike. ali možda neka firma ne dođe, ne zakucate na vrata baš svake firme, a Vrlo moguće. Evo, znaš. ja ću, kako se zove, što se nas tiče, videti šta, kapiram da imamo na stanju uređaja za testiranje još, organizovat ću ti da probaš, mogu da pozovem kolegu koji vodi, on je kod mene Može, u timu, može. dođe da ti objasni sve šta Može. kako, možda ti održi prezentaciju da ti razumeš šta je tu negde ideja i mi, kako ti kažem, firme koje su to uzele, koje koriste licence,
on uopšte ne razmišlja o bilo kakvoj zameni brenda korejskog iskustva. Sad dajem ti primer, ti si neki IT-evac, IT menadžer u firmi, imaš tih 5000 zaposlenih, ova je zakucao telefon, instalirao, ne znam, nešto što nije trebao, third party, tako dalje, tako dalje. Pa ti mu resetuješ telefon tako, remote. Tako je. Ukruo mu je neko telefon sa podacima firme, wipe. Remote lock. Tako je. Remote wipe. Da, da. To radi fenomenalno. To je super stvar. To čuva firmu. Današnje vreme, jako je bitno kakav ti security firmi. Imali smo primere, da. Koje je jako skupo koštalo. Jest. Pa dok se čovjek ne opeče, ne zna da ceni to i ne vode dovoljno ljudi računa. Tako. I ovo, ali drago mi je, eto i vi se time bavite i bave se još neki prilođači, neke stvari su napređuju, sad sam vidio na IFI, čak i Windows koji pokreće mobilni telefon, mislim telefon pokreće Windows u cloudu, jako interesantna stvar, dođeš negde u hotel, nisi pono laptop, imaš neku minijaturnu tastaturu, povežeš kablom na ovaj televizor u hotelskoj sobi i imaš Windows u cloudu koji funkcioniše sve velike Excel tabele. Peco radi ti Dex na Samsungu kompletno. Ne, u redu, ali Dex je jedno, a drugo je Windows, znaš, postoje neke aplikacije koje ne možemo da pokrenemo. Znaš. Slažem se, ne možeš slicere da pokreneš pivot tabelu u Excelu, tako je. Ali realno za 95% stvari naravno, on the go, naravno, ti završavaš naravno. Sa tim. I Dex okruženje ti sada je integrisan u telefon, znači ti ono, USB, pa sad gomila monitora ima USB, je li samo po sebi, po defaultu, tako je li nova generacija tako monitora, je. Ti priključiš telefon, pulp, dobio si desktop okruženje. Tako je, ali dobro, ovo je malo, znaš, pogotovo lupama, sad ima i biznis nekih aplikacija koje su neophodne, se pokrenu iz Windowsa. Slažem jako, se. Jako interesantno. Slažem se, i jeste interesantno. Ali evo, primjer radi mene, ti si sad započeo tu priču o poslovnim korisnik, uopšte nemam predstavu nikakvu koliko je to tržište, recimo ovde kod nas, koliko firma. Ja bi ti smelo rekao da je između trećine i četvrtine ukupno prodatih telefona u biznis segmentu. Pa sad si mi zateko, veruj mi. Zašto? Pa nisam verovao da je to toliko. Nisam verovao. Pa evo, uzmi petoro ljudi u tvojom okruženju, evo uzmi tvoju ekipu momaka ovde. Dobro. Jel imate službene telefone? Nemamo. Nemate, svako koristi uređaj za testiranje, jel? Pa ne, pa kako ko, ali ovaj, ne, imamo Nexia koji neće s iPhone-a da ide nigde, bio jedno vreme se otuđio, ali ovaj, vratio se recimo, ja koristim Samsung, Marko koristi uglavnom Samsung, Bože nam je otišao na Apple, to mi je najveći šok, tu sam bio. Ali ima neku potrebu zbog čega mora da ide, svi smo ono. Ali šta sam teo da ti kažem, firme obezbeđuju službene telefone svojim zaposlenima. Dobro, to je lepo od njih, da. Neko želi da kupi privatan telefon. Da. Ali a priori ako radi nekoj firme koji mu takav opis posla, on dobije službeni telefon. Da. Ali dobro, verujem da ste vi ipak tu u tom smislu, mislim da je Samsung baš zbog tih alata, zbog Noxa, zbog svega, da ste u prednosti na drugim. Pa jesmo, da, ali da. Dva brenda ti se prodaju u tom segmentu. Vi i Motorola. Ne, mi i Apple uglavnom, da znaš. Pa dobro. Imaš, pričamo o mas segmentima, da, proda se nekih 20.000, 50.000 komada, ali to ti generalno ono donji segment. Pričamo opet o delu ono malo, da kaže, srednje klase, više klase, to su ti dva brenda. U tom celom ovaj segmentu. I jel poslovni korisnici biraju jače modele ili su zadovoljni ovim srednjom kategorijom? Ili najbolje ili najlošije. Samo. Aha, tako znači. Otprilike tako. Ja sam mislio da im je tu ono corporate neki standard, bude tu neka A50 serija, znaš, neki telefon. Pa zavisi, kažem ti opet, ne zavisi šta je stavljeno. A i kako posluje kompanija, koliko ima viška para, znaš. Pa nije samo koliko ima viška para, nego je stvar kako žele da reprezentuju njihovi zaposleni. Znaš, ti imaš neku kompaniju koja prosto, ja znam neki primjer veliki domaći firmi, koji ono, moraju da imaju dobre službe na automobile, moraju da putuju biznis klasom, moraju da se dobre telefone, moraju... Mm-hmm. Znači, stvari i toga kako izgleda tvoj zaposleni pred u svetu kad... partnerima, tako je. To je normalno. Ja mislim da smo mi za ovaj put iscrpili sve teme, bilo mi je zadovoljstvo da razgovaramo, kao što i ovako kada sretnemo, uvek se ispričamo o City, i hvala ti na svim ovim informacijama koje si podelio i koje nisi podelio sa nama. Hvala tebi još jednom na pozivu, pa eto, bit će prilike, znači ostavim ti dužan informaciju šta nas čeka, tako je.
I ostajem ti dužan testiranje oko biznis uređaja, tu ću zvati kolegu da, koji vodi taj ceo deo biznisa da ti malo da te uputi kako ide. Dogovoreno i hvala ti. A vama publiko, nadam se da je bilo uživanje da slušate Nemanju koji je jedan, pa ja mogu kažem mlad čovjek, sjajan mladi čovjek koji osim što se bavi ozbiljnim biznisom u vidu prodaje i distribucije Samsung uređaja, puno zna i ume lepo da se izražava o svemu tome, tečno govori i vrlo odmereno i jasno, i nadam se da ste vi to primetili, i ja se iskreno nadam da Nemanju do sljedećeg viđenja nećemo ovoliko dugo čekati kao što je to bio prvi put, ali led smo probili, sad je valjda red da se to samo onako, da to teče. Veliki pozdrav od Benchmark redakcije i našeg gosta. Pozdrav ljudi!